Poštovani navijači, Hristos se rodi i srećan Božić. Praznično izdanje emisije snimali smo u salonu Ludi kamen. Glavni akteri ove emisije bili su Anđelka Novosel i Nevena Marjanović. Hristos se rodi, vajstina se rodi. Ovo je još jedno praznično izdanje muzičkih opstrukcija i izlačimo prvi papirić. Nemoj da varaš, znači. Neću, ajde. Obećavam. Pogledaj. Zubić, vila. Zubić. Zubić, vila. Čup. Zubić. Ništa ne razumem. Si glup. Zubić. Zubić, vila. Vila. Zubić. Vila je druga reč. Zubić. Zubić vila. Rodeska. Rodeska. Veta nešta. Rodeska. Rodeska. Roda. Rodeska. A šta? Bloker. Bloker. Blok. Bloker. Ja, to ja. Beležnica. Beležnica. Mi. Beležnica. Beležnica. Bravo. Daj meni sa slušalica. Ajde. Može, ajde krenimo. Vidra. Vidra. Da. Čuje sve prosim. Ajde dalje. Benzin. Benzin. P. B. B. Benzin. Kako? Ba. B. B. N. Ni. N. B. Ni. D. B. N. Ben. Zin. Bedik. Benzin. Zin. Benzin. Dve reči. Ne. Jedna. Pa nema mi razaješ onda. Benzin. Benzin. Da. Naseko je vozač u ekipi. Besplatno. Možda se poljubimo još malo kako sam se približila. Šta kaže? Besplatno. Besplatno. Da. I to kida. Ne može opet 3-3, mi smo najbolji, evo. Hoćemo još po... Ajde. Ajde. Bunda. Putna. Nije. Bunda. Putna. Nije. Bunda. Butna. Nije. Bunda. Pu. Bu. Bu. Da. Bu. Jeste! Butna. Ne! Bunda. Bunda. Da! A ti su... Moja srce malo gluva, izvinjavam se. Kašika. Kašika. Da. Kidam. Mi smo najbolji. Srećni božićni praznici svim našim navijačima. Hvala vam što ste nas pratili ove sezone i nadamo se da ćemo se družiti i sledeće. Ćao!